Na prostoru bivšeg parkinga u Palanci održana je druga po redu šahovska simultanka, u kojoj su svoje znanje imali prilike da provere svi zainteresovani naši sugrađani. Oni su na više od 40 tabli igrali protiv proverenih šahovskih asova Slobodana Martinovića Šoće i Marije Petrović. Milena Radovanović, idem u školu Heroj Ivan Mukir, sedmi razred, odeljenje 1, sedmo 1. Evo i ti ovdje igraš šah, ali tako kaže nam, kako su ti očekivanja? Pa, kao i prošle godine. Igrala si i prošla, tako? Yes, za malo što nisam pobedila, ali... Da se baviš šahom inače? Igram u školi isto šah. Kako se zoveš i koliko imaš godina? Dve, sad ću da punim ovoliko. Koliko je to ovoliko, tri ili četiri? Četiri. Kako se zoveš? Tamara. Tamara, ti si bila najmlađi učesnik ovde na šahovskom turniru. Jesi, jel jesi? Smo došli sa kolima. Sa kolima ste došli? Da. Jel si igrala šah? Da. Ja sam Jovana Radišić, 8-3, škola Olga Milošević. Kažem, evo, ti ste sada nakredno priključila, igraš šah, da li inače se baviš šahom, da li igraš šah ovako u životu? Pa da, kući, od malena igram šah, tata... Tate je igrao šah i sada ja. Igrala si prošle godine, koliko se ne varam? Da, igrala sam prošle godine. Kako si prošla? Izvukla sam remi. Normalno sad nadam se da ću da izvučem remi, bar remi. Tošić Marko. Marko, prvi put igraš i učestvao prošle godine? Prvi put sam. Kako je situacija? Loša za mene. Loša? Loša. Ali nadam se da ću da je dobro. Jeste pripremao nešto posebno za ovaj meč? Pa malo sa Martinovićem, ovim mlađim, on me drža neke časove i tako. Martinović Stevan. Martinović, otac poznato, tako šahista? Da, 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 jeste. I ti ideš njegovim stopom? Ne, naravno da ne. Probaš nešto, da? Ne, pa evo, ja sam učesnik i prošle godine sam bio učesnik ove simultanke i došao sam tu da odigram. Mislim, volim šah, ali nije to moje, ne bavim se tim. Kako si prošao prošle godine? Prošle godine, pravo da vam kažem, ne sjećam se, ali sigurno je bio poraz. Kako su sada očekivanja? I kakva je trenutna situacija na šahovskoj tabli? Pa dobro, sad nikako. Evo, već tetka Marija prolazi već treći put, ja nisam odigrao potez, ne znam šta da odigram, ali spremao sam se malo sa ocem prošlih dana i izgleda da mi je samo samopouzdanje palo umjesto što sam nešto naučio. Pa što se dešava, kažeš, nisi odigrao potez? Što se dešava? Da nisi zaljubljen? Baš mi se dopada zato što ima puno dece, mislim dobro, ima i starijih, ali je mnogo lepo. Bilo bi još lepše kad bi bilo više prostora za puno dece da dođu da igraju. Igra je već krenula, kakvi si igrač? Malo su slabi, ali možda se poprave tokom igre, vidjet ću. Ali ima neko da je ozbiljniji ovako igraš za nekom šahovskom tablom? Pa ima i ovdje ozbiljnijih i starijih koji znaju, vidim, ali... Tako, vidjet ćemo na kraju, ne znam.